Dobrodošli u 67. To je meni prva asocijacija na ovaj broj, jer je to autobus moje mladosti. Tu sam Novi Beograd, 28. blok, prema tamo Zelenom vencu, negde da li je bila poslednja stanica, nisam siguran. Tako da je meni eto to prva asocijacija na današnju emisiju, ali da nekad ne previše od nostalgiju i sentiment, Ivane, preuzmi palicu i priče. I... E, samo moram kažem, znači, u stvari morao si sa periferija da ideš u grad, jel tako? 28. blok periferija. Majstore, hoćemo sada pričamo ne, ne, kog samo, živi. Ja samo pitam, izvinjavam se. Dobro. Šalim se, imamo jednog vrlo onako interesantnog gosta, čovjek koji je u mladosti dobio nadimak koji ga i dan danas naravno prati, doduše malo onako modifikovan za društvene mreže i inostrano tržište, ali sve je krenulo u stvari na terenima teniskog kluba Vojvodina. Jeste. Petar Popović je danas sa nama, ti sad kaži zašto baš taj nadimak kakav jeste, mislim, zašto Popović, pošto ovaj drugi deo je potpuno onako, podrazumeva se. Pa već, da, Pera doktor Spina je bio prvi nadimak, to kad sam imao 10 godina, jer u to vreme tenis baš i nije bio popularno u Srbiji, nismo još igrali dobro, ja sam bio među prvima koji je uvatio taj spin, i znam, sa Galetom, sa trenerom, on je rekao, vežbali smo na tome, kaže, pa ti si postao doktor. I onda sam već na turnirima prvi stvarno krenuo da igram forehand spin i da otvaram teren, jer u to vreme ili si igrao balone ili si udarao, nije ono bilo. Koji si reket imao? Prince, Lighting. To je veća glava ona. Veća glava, da. Tako da sam... Oni Changov, oni long body. Tako da su stvarno morali da crnče da me pobede. Da, ovde si spin, u napolju si spine. Spine, pa to me Pufi, Povićić, on me je tako preminovao. Dobro, Pufi isto zasluži mnogo nadimak, ali mislim da ćeš da iskoristiš priliku da kažeš neki njih, tako? Pero, dobrodošao. Malo ćemo da pričamo o tebi, naravno, ali ćemo pričamo u stvari o svemu, jer danas smo live ponovo, nismo bili prošli put, nismo mogli. Danas ćemo da pričamo o svemu i svačemu, pričat ćemo o tebi i na kraju ćemo da časkamo sa našim gledalcima, što u stvari i najviše volimo. Tako da ja predlažem da dnevni red otvorimo sa onim što je najaktualnije, to je olimpijada, je li tako? U stvari, olimpijske igre. Dobro, tako se kaže. To si mi odmah rekli na početku, ne postoji olimpijada, samo olimpijske igre. Ne, olimpijada je period 4 godine koji prođe između dva takmičenja na igrama, to je to. Tako da znaš, da se ne obrukaš u nekom pametnom društvu, olimpijske igre. Ništa, gledajte malo te olimpijske igre. Loši termini jutarnji, baš kada mi treniramo i to, da, ne stižem baš puno. Pa da, u principu, ovaj Tokio je nekako potpuno drugačiji od svih, jer to što nema publike, mislim, iskreno, ja sam sad za vikend baš dosta gledao, jer sam eto imao vremena, ali negledljivo je bez navijača. Stvarno, to je nekako, mislim, okej, sve stoji, medalje će imati značaj, medalje će imati važnost kao i svaka druga, nema šta. Naravno. Ali prosto, ne mogu da se, evo, gledam i Novaka i ova njegova meča i... Nije ista strast. Gledam Slovence kako razvaljuju Francuze, Argentince danas, Luka Dončić kida i samo čuješ klupu slovenačku. I škripu patika, naravno. Prosto, ne znam, nekako... Pa takva je bila prošla teniska sezona, to je stvarno katastrofa za sport. I tužna. Tužna je stvarno. Da, tako da zbog toga mi se u stvari ove olimpijske igre mi se ne dopadaju, jer eto, prosto nekako me vraćaju. I glavom i kada vidim to, znaš, ono kao kad čuješ neku pesmu pa te vrati u prošlost kad si je čuo, onaj kompletan osjećaj. A neka tužna pesma da si bio. Tako da sebe zveze i moram da vam kažem da se meni ove olimpijske igre ne sviđaju zbog toga što su ubacili toliko sportova sada koji stvarno nekako više... Ne znam, brate, ti sa olimpijskim igrima imaš skateboard. Dete od 13 godina, da, osvojilo zlatnu medalju. I sad ta medalja... Mislim, svaka čast, pazi. Apsolutno, ali ta medalja će imati istu vrednost kao i zlato. Kao u basketu. Tako je, recimo, Kevin Durant uzme sada, ili Luka Dončić uzme zlato i to sad isti znači, bukvalno te medalje. Da. I sve to mi nekako, ne znam, onako, imao i ono penjanje u stenu, to je sad olimpijski igra isto. Šta imaju? Surfing imaju. I kada se vratimo da je tenis bio demonstracioni sport. Da. I to ne tako davno. 88. je Štefi Graf uzela, je li tako? 92. je prvo, je li tako? Ne, 84. LA, demonstracija, i 88. je krenuo takmičenje, da. Seo. Tako je. A, pazi, 1896. u Atini prvo olimpijske igre tenis je bio... Čekaj, vidi koliko je drevan. 1896. u Razeru. Pa da. 1896. Atina.
1896. 1896. Čekaj, ti hoćeš na prvim olimpijskim igrama da pričaš. Tenis je bio... Ja sam mislio Atlanta 96. Ne, loše si mislio. Šta si sad uradio? Loše si mislio, malo previše ovaj, progresivno razmišljam za tebe večeras. Pocenili smo viška. Izvinjavam se. Pazi, to je zbog periferije. Pazi, ovo je već drugi faul. Ja. Znači, 1896. tenis je među sportovima. Gde su? Znaš koji su tada sportovi bili? Naravno, gimnastika, atletika, pa si imao, ne znam, dizanje tegova, rvanje, normalno, i svi plivanje. Pa kration, vožnju dvokolica. Pa otprilike, da, otprilike tako nešto je bilo. Znači, desetak sportova i tenis među njima. Da. I sad, ajde, sad kad smo tu, jedna jako interesantna priča za... znate ko je osvojio prvo zlato u tenisu? Ja ne znam. Da. Čovjek se zvao John Boland. Aha. Međutim, šta je fora? On uopšte nije bio učesnik. On je došao da bi gledao olimpijske igre. Sad znam tu priču. Ne. On je studirao na Oksfordu. I da. Njegov prijatelj Grk je učestvovao na olimpijskim igrama. I John Boland je došao da gleda. I pošto nisu imali dovoljno učesnika, da. Ovaj ga natera kaže, ajde igraj. Ovaj kaže, ali nemam patike. I onda su probali da nađu patike, međutim u Atini nisi mogao tad u to vreme da nađeš patike. Iako da. Je postojala, kažu, jedna radnja za patike, ali nisu mogli da nađu. I onda je on igrao u nekim cipelama sa ovolikim džonovima. I čovjek je svoje zlato. Znači u klompama je svoje. Malte ne u klompama. I je svoje zlato. Tako da je to čuvena priča da je on zapravo kao gledalac osvojio svoje zlato. A inače, tada je, ja se sad izvinjam što krećem, ali baš interesantna priča, čuveni Momčilo Tapavica, inače rođen u Bačkoj, ali ona je tada bila pod Austro-Ugarskom vladavinom, pa je nastupao pod zastavom Mađarske, inače čovjek Srbin. Da. On je osvojio bronzu u tenisu, a inače je i on... Koje godine? Isto 896. Aha. I on je prvi Srbin zapravo koji je osvojio ovaj medalju, samo eto pod mađarskom zastavom, i to zato što nije bilo dovoljno učesnika, a on inače čovjek bio, kaže da je bio brega odvoljen, i on se takmičio u dizanju tegova i ne znam, rvanju tim stvarima. I onda kao ide malo i na tenis, i on je uzao bronzu lepo u tenisu. Bio razvijen tenis tih godina baš. Pa da. Zamisli ti koja je to priča. Pa promenilo se nevjerovatno. Da, da. I onda su ga eto izbacili, ne znam tačno koje godine su ga izbacili sa olimpijskih igara. I onda su ga vratili, kako si ti rekao, 84. je bio demonstracioni. Da, i 88. je u selu se vratio kao... Kad je Štefi zapravo uzela i... Ravnopravni sport. Golden Slam, ja. Tako je. I to je zapravo ono što ja mislim najviše loži Novaka, da igra i da uzme taj Golden Slam. Naravno. Pa to ga i motiviše. Mislim, on stalno mora da crpi negde motivaciju i da se motiviše da ide dalje. Tako da je definitivno ga rekordi motivišu. Koliko on... A vidiš, znaš, ono ljudi kada kažu, mislim, ok, ja kapiram, svi danas imaju pravo na mišljenje. I sad, da. Zbog ovih društvenih socijalnih mreža mogu da ga sociopatskih mreža. Pa, bukvalno. Ali, znaš, sad, kad ljudi kažu, šta će to novog, kao, znaš, kao lud čovjek, da li je normalan da igra sa olimpijske igre? Žrtvo je US Open, da. Pa, majstore, odakle tebi pravo da a priori tvrdiš tako nešto? Valjda čovjek ima nešto u sebi, valjda zna zašto je... ja sam presrećan što je odlučio da odigra olimpijske igre, zaista. Zaista mislim ovako da može... Ovako će im skinuti sve dileme koje najbolje... Sve dileme. To će završiti. I plus šta još? Znaš, ja mislim da se tu može pronaći ta paralela. Oni koji ga napadaju što je odlučio da igra, su uglavnom oni koji pravdaju Jokića što nije hteo da igra za reprezentaciju. Ali to su ljudi koji, ne znam kako ti kažem, ti možeš da imaš žišku, ti moraš da imaš to u sebi, u srcu. Da. Da prijeviš tako nešto i da ti to bude. Svi ti danas kad je dobio koliko je to bilo, koliko on želi to pobedu, pa koliko on želi to zlato. Da. Tako da, mislim, stvarno, ja ne mogu da ne kažem bravo majstore što igraš i vrati se s tim zlatom. Bilo je nekih peckanja sada, Del Potro mu je na Twitteru slao neke porukice, znaš, u vezi sa Riom i 2016. Da, pa otprilike taj neki fazon, znaš. Pa i London i Rio. Pa. Dva puta ga je izbacio. Ja sam samo bojao da Kirgios ne igra, pa da mu one zapadne ovde prvo kolo, da mu nešto tako se ne desi opet. Što? Ja jedva čekam da igra sa Kirgiosom ponovo. Ali nemoj na olimpijadi, on će njega opeglati na drugim turnirima, ali ovde ipak naš ekstra stres, nule, to on stvarno hoće. Ovo je dva seta, znaš, to može svašta. E, bravo, dva seta. Mislim da čak i finale u dva seta. Jeste i finale, tako da je to ogromna razlika. Nemaš ti sad da se izvlačiš
ona pet, ovaj, znaš da će potonuti tako neki magarac što servira i to. Da. Sada nema ono malo uspavanih početaka kao na Roland Garrosu, kao na Wimbledonu, sad ima da se pa krene. A mislim, deluje mi da osjeća se super. Više to radi. Sam... Igraće i mix dubla, a pakao je tamo. To isto može malo zamori. Sad je, to ćemo da vidimo. Jer igraju baš, vidio si koji su, igraju na 30 stepeni, 90% je vlaga. Da, tako... ali naš fizički pitanje je koliko, ok, teški su uslovi, ali da. Naš Nole je sumanuto spreman. Jeste. I pitanje je koliko mix može fizike da mu oduzme. Mislim da je više tu možda emotivno neko pražnjenje. Pa i emotivno zbog pražnjenje. Zbog želje velike, zbog svega. Ali onda igraš i ranije, naš, u toku dana, ujutru, pa završavaš uveč, imaš kralja, kraći san, to je jedino problem kod dubla i miksa, što ti oduzme naš vreme da se oporaviš. Ali mislim, miks mu neće oduzeti onako energetski, više zbog zapravo te vrućine. Mislim, miks kao miks, generalno to je vrućine, onako jače. Vrućine, ali ceo dan si na sajtu, znaš, nemaš, nisi u sobi da odmoriš, da ovladiš i to. A znaš ti Nole, to oni ne voli da budu u sobi, on se slika sa svima. Da, da. On dođe kod gimnastičarki i idemo špaga. On je maskota, u stvari, ove olimpijade, da. A dobro, njemu je to okej, znaš, da se malo spusti među naroda, ono, to je njemu. Pa naravno da voli. Punjenje baterije. Tako je, to njemu. I to ono što ljudi ne kapiraju. I sad gledam, ne znam, koji je Guardian valjda pisao, kao, je moguće, on kao, pa, naravno da je takav. Znam, vi ne znate da je on takav. On voli tu pažnju, voli da bude u centru svega, da ga svi gledaju. On zaista voli da se sa svima slika selfije i da daje savete turskim... Dobro, i naše, ne znam da si vidio, vidio sam na Twitteru našima, drži predavanje našim sportistima, to super je. Igra sa ovim našim devojkama, igraju Ne ljuti se čoveče i Uno, valjda. Da, ono, one karte, ono, vole da ove, igraju. E sad, hoću samo da se vratim, pomenuo si Kiriosa ti malo čas, trener si. Sam ga pomenuo više. Ne, ne, moram jednu drugu stvar da te pitam. Hoću samo da demistifikujemo jednu stvar. On konstantno oko sebe pravi priču, ok, ja sam mnogo cool i mnogo sam talentovan, ja ništa ne treniram, igram Sony i dobijem najbolje na svetu. On trenira, to su gluposti. To hoću ti kažem, onako ne možeš da igraš tenis ako ne treniraš. Pa ne možeš da stojiš pet setova, a ne da trčiš i da serviraš ko konjina. Čovjek servira preko 200, tokom pet, on trenira. On na turniru manje trenira, ali tada i ne mora da se trenira jako, nego on kod kuće baš. I mislim, i ima tu servišćinu prvu i drugu, što je neverovatno. Znači, Kirios trenira. Zabluda bi ga Sonije. Trenira i radi teretanu i to, ali to... Da. Ljudi vole da poveruju u tako te stvari. E, meni ni... Ja se vraćam na olimpijadu. Meni ni 3x3 nije olimpijski sport, majke. Basket. Mislim, ako pa ćemo nemoj, tu zlato. Ćemo uzeti zlato. Pa uzet ćemo zlato, ali nekako to mi je... Jeste da nije, ali čuti kad je zlato kod nas, evo te, nema. Ovi Bulut je lud. Da. I sa porođenom nogom igra čovjek. Da. Neverovatan. Vi u Novom Sadu poludili sa tim basketom. Da. Imate dva najbolje tima na svetu. Da. Dobro, nek ste živi i zdravi. Moram da kažem samo, ono što je obeležilo teniski turnir do sada, na olimpijskim igrama u Tokiju je meč između Čilića i Menezesa. Neverovatno. Si video. 5-0, ništa 40, ovaj ljudi... povede 6-5, ima meč loptu. Ajde, mogu da prođem? Evo, ja sam ovde ispred sebe jer ne mogu drugačije, naravno. Znači, prvi set dobija Brazilac u tiebreaku. Drugi set dobija Čilić 7-5. Da. Sa tim što je Brazilac servirao za pobedu. Znači, ima set i 5-3. I servira na 5-4 za pobedu i Čila pravi break. Dobro. I dolazi do 1-1. Sad idemo u treći set. Ovo je... 5-0-0-40. 5-0-0-40. Da. Znači, 3 meč lopte. U tom gemu ima 5 meč lopte. Izgubi ga. Ok. Servira za pobedu. Ima 2 meč lopte, 40-15. Ništa. Izgubi. Znači, 5-2. To je 7 meč lopte. Servira na 5-4, drugi put servira. Ima novo meč loptu. Ništa. Break pravi Brazilac. Idemo dalje. 5-5. Brazilac pravi break, vodi 6-5, servira za pobedu Brazilac. 40-30. 40-30, meč lopta za Brazilaca. Čilić dolazi do 6-6 i taj break... Ali moramo reći da nije server Brazilac. Znači, Džumi je igru protiv njega prošle godine, znam ga odlično, ovaj nije, dečko se bori i to, ali nije server, tako da... E, nemoj da mi kvariš. Mislim, tu priču malo da ljudi... I još dve meč lopte Čila u taj breaku ne koristi i koristi treće, znači, valjda 11. na kraju meč lopte u kore. Ja mislim da to je najluđi meč u istoriji. To je onaj, kako smo definisani, Čili na ksijom. A da. Stvarno, Čila zadnje 2-3 godine, kakvih ima tih mečeva, stvarno, dosta čudnih. Jeste. Cvija stalno naš, tvoj kolega po frizuri, stalno priča kako Čila ima taj aksijom, definitivno je pravo. Autodestrukcija neverovatna. Da. Znaš, stalno može sebi da upropasti, to ja mislim ne može nikova. Neverovatno. Sa takvom igrom, s takvim srcem. Objasni. Ne objašnjava.
E, a šta mislite, da li ovaj, mislim, u stvari ja imam stav, ali ajde, da li ovo zlato nečije dobro. U tenisu može da ima drugačiji sjaj? Da je sve normalno, znači da nema korone, da su svi došli i tako da. Da li Timo Vius za 5-10 godina samo će se ljudi sećati zlata. Da li Timo Vius Open ima manji značaj? Pa naravno da nema. Pa nema, ljudi će se to seća, tako da... Tako da možda mislim... u ovom trenutku, ali kroz 5-10 godina samo će sećati Nole Uzu i to. Stvarno neće imati da je više da guvate. Slažemo se potpuno. Osim na graciosost u reklami za sat. E, aj pričajte nešto, ja pričam opazite. Od početka, aj nešto vas već sedi. Ajde, pitaj mi se. Pitaj što imam. Čekaj, stani ovako. Ajde sada da mi uporediš, naravno to je onako večita borba i večita tema i ti si i u muškom i u ženskom tenisu onako, recimo, podjednako. Više malo muško, malo... Okay, ali ću možda izjednačiti. Ali apsolutno imaš da. Argumente da govoriš o ženskom tenisu i radio si sa top 10 igračicama i tako dalje. Zašto je toliko zapostavljen ženski tenis? Zašto toliko manje interesovanje vlada? Mi iz emisije u emisiju pokušavamo da odgonetnemo to. Da li ti možda imaš rešenje? Prvo, pre 10 godina i ono, imali su dogovor sa Eurosportom koji je prenosio apsolutno svaki meč i svaki ženski turnir i bio je na svim televizijama i onda se promenila, znači, uprava, znači, sam vrh VTA i gde su promenili za TV prava traže više para, više novaca i manje ih ima na televiziji. Odmah pada tako popularnost. Znači, velika greška od vrha VTA. Znači, najviše u tome. I sad je VTA u stvari najzanimljiviji. Ljudi misle da je najdosadnija najzanimljivija, 40 igračica može da osvoji Grand Slam. Svaki Grand Slam u svakom trenutku. Znači, više nema ono ekstremne zvezde ko što je bila Serena, Šarapova i to više nema toga. Tako da, meni je stvarno to draže nego ono u muškom je, znamo da između Noleta, Rafe i možda da li tim, da li će da mu bude, ali ono, zna se već ko uzima. Tako da, eto, meni je to stvarno i zanimljivo, stvarno ne znaš ko će koji turnir da osvoji. Ali vidi, Pero, istorija nas uči da je tenis popularniji i muški i ženski, onda kada ima te velike zvezde i kada je izvesnije ko će svojiti, kada imaš neku bazu od 2 ili 3 igrača, nego kada je, sjeti se muškog tenisa... Ne, ja sam na ličnom nivou rekao da je meni zanimljivije. Ne, znam, zato je pričamo. Da, znam da je... Da je... Sjeti se početka 21. veka i muškog tenisa, kad si imao istu situaciju kao ženskom sada. Svaki Grand Slam je mogao da osvoji ili Safin, ili Rodik, ili Moja, ili Kafelnikov, ili Rios i tako da Rios nije nikad. Rios. Ali mogu do finala. Da. Tako je, ali uvijek su se tu negde Kuerten, Ferrer. Ali meni je isto to bilo mnogo zanimljivije za gledanje. Meni lično. Mislim, ja obožavam Noleta, Nole. A muški tenis je tada bio na recimo, nivou interesovanja gde je sada ženski. I takođe imao daleko manju popularnost nego ali ja sam obožavao tada da gledam. Da, da. Jer dođe ti naš jedan turnir igrati Rios, neverovatno, pa na drugoj planeti. Znači, pa ti voliš to kada je potpuno... Kada je nez, uf, to volim. Kada su promešane karte i to je to ono. Ovo da Nole nije naš, stvarno ne bi voleo nikako. Da. Ali pošto je naš, sad nek uzme sve. A dobro, ovo je dekada dominacije, koliko on ima, 18 od... Pa za njih 10-11 godina je... Da, ali kombinovano imaju 15, znaš. Da. Ma da, pričali smo o tome, znaš, samo kažem ti, ovaj, nekako, ajde, ne znam... Ali preuzet će Barty je ipak 5% bolje od drugih. Ona je stvarno ženski Federer, jedino što je patuljak mali. Sad iskupi... No, ali mislim igra na startu. Dobro, ali si gledao kako igra tenis, sve zna. Devojka ne, sve zna... Sve zna i lepo igra, znači ima raznovrsnu igru. Lepo. Stoji. Jedino što je mala. Da. Ali imaš Svijete koja je jako dobra na šljaci i sad će tu neka nova da dođe još. Ali, ne znam, meni je Barty doktor tenisa i Halep je doktor tenisa i ona isto igra neverovatan tenis. Samo dobro. Što nema, znaš, nema taj personality, nema to da... Harizmu. Harizmu, da. To je jedino. Mi sada zapravo pričamo ovako zato što ti trenutno radiš sa ovaj Andrejom Petkovićem, dakle trenutno si na VTA turu. Andreja pa da, zato ih branim. Nije, ali ja sam ovo imao mišljenje kad sam radio na ATP, stalno sam se prepirao u muškoj slačionici jer ima dosta tenisera koji pričaju loše VTA. Neki oni koji si trenirao ti ranije. A nemaju prava jer neki rade, neke ženske rade mnogo više od muškaraca i mnogo su posvećenije i mnogo kvalitetnije rade, tako da apsolutno nemaju prava i zaslužuju svaki euro što su zaradili. Više profesionalnije su od nekih muškaraca. Da. Apsolutno. To stoji to, apsolutno. Nemam sumnju da su od nekih ozbiljnije i ovaj, da. Da. I zaslužuju apsolutno svaki euro što su zaradili. Stvarno, mislim,
ubedljivo najbolji ženski sport. Sad nije zato što ja radim tu, ali kao ženski sport je broj jedan. Tako je, tako je, tako je. To uvek, zato što se ipak vidi najmanja razlika u odnosu na muški. Jer ti kad gledaš žensku košarku, u svo poštovanje, znaš... Ne mogu to... zakucaju, ne može ovo, tako je, vidi tako. Se ženski, fizikalija. Ženski rukomet može koliko, može koliko da parira da je počne na muški, ali tenis je, upravo si, tu je najmanja razlika između da. Sportima. Fudbal ne gledaju, naravno, mislim ne gledaju. Dobro, odbojka, znaš, nego... takođe, tako da ima, fudbal ne ima mogu tu da šutnu van 16 baš da zakucaju golčinu, mogu? Me, uf, a onda se izvinjam, ja se izvinjam svim fudbalerkama jer nisam ovaj gledao. Zato što uglavnom golmanke ne mogu da skoče. E pa to, golman, ima tu neki keč uvek. Ja se izvinjam, ovaj, nisam gledao taj sport. Dobro, tu ste ovaj, u Beogradu, ste sada, igra se fin turnir trenutno, počeo je danas, jel? Počeo je danas i završava se u subotu, je finale. Dobro, ima tu neki dobrih igračica, tako? Ima jako, jako dobrih igračica, mislim, Andreja koja je bila top 10, ima Šmidlova koja je, mislim, bila top 20 da. Igračica. Blinkova je prvi nosilac. Blinkova koja je 50-60, da. Ako se ne varam, i ima sada nis... da. Da, samo da kažemo, to je zapravo pandan muškom challengeru, to je 125.000. Ne, ne. Ovo spada u VTA turnir, to je prvi nivo VTA. Bravo, izvini, to je ovo što je Olga osvojila ovaj, sa Potapovom, to je njena prva VTA titula. Ne, ne, to je bilo 250. Oh my god. Yeah. Ali 125 je najniži nivo VTA turnira i onda, je, onda su challengeri kod žena od 100.000. Ja se izvinjam. Vidiš šta je karma, sad ti se sve vratilo. Jeste. Oh. Započe si rat, a dobro ti ide. Samo sam pustio, da, znaš. I smeška se tu. Dobra, ajde, kaži mi sad na tom turniru šta će da bude. Pa ja se nadam da će Andreja da osvoji. Igra sa Lolom sutra, sa Lolom Radivanović. Da, sa našom talentom. On ima 16 godine, mislim. Ne, ne, ima one 2004, znači 17. Da, dobro, tu je. A ima 17? Ima, ima, da. Ako nije čak i 2005, možda si upravo. Sad ću da provjerim. Google. Sad ću da googlam. Ja, ovaj... jer ja uvek provjerim, pred svaki meč gledam ono ITF rezultate poslednjih nedlje i vidio sam da je pisalo 16. Ja možda još nije napunilo. Pa da to nije neki, napunilo, da, možda da nije neki, napunilo, ali da. Trenutno ima 16. Da, da. Ali jedino da je danas napunila i da znači, me sad znači nisi dobar scouting odradio. Jesam šedio. Nego je viško, sad puštam ga da se ukopa samo. Znači ja sam krenuo onako ozbiljno. Onako, ovaj. Ček, daj sad ovako da rasteretimo. Da li si svestan kakvu si erupciju u reakcijama ženskog sveta pre svega ovde u Srbiji izazvao, a i u regionu kada si se pre nekoliko godina u Bersiju za plasman u finale skinuo? Uf, znam, moj Instagram je gore, šalim se. Ovo, ali to nije bilo prvi put. Ja sam već 2009. kad sam počeo sa Kalom da radim, kad je ušao četvrtfinale Wimbledona, tad je bila kraljica na centralnom terenu, sam isto pokidao majicu i to. I onda su me, kad smo došli, mi se u eufori radujemo u locker room, u slačionici i mene zovu kao Popović Petar u referee office. I ono, oni me zovu i ja rekao šta i oni mi kažu... ovo je ozbiljnu kaznu ćeš da dobiješ i kad su mi rekli cifru, meni krenule suze na oči, ja te krenuo da radim, ono, rekao mi... Cifra? Bilo je 12.000 funti. I ja rekao, ono, krenuo da... Rekao, skup ove striptiz, rekao, nemoj to, ono, a stvarno mi krenula suza, znači, bez preterivanja, krenuo sam da plačem i oni su onda mi rekli, ok, ali poslednja opomena. Ali Kalu mi, ja dođem i ispričam to Kalu i Kalu mi kaže, ako dobijem feke u četvrt sloki, da je opet ja plaćam. Ja samo ne znam koliko bi onda bilo. Da, ovaj, pa ne, ali ja se sjećam i u Bersiju, isto je bilo nekih onako malo, bilo i negativnih komentara, moram ti, mislim, znaš to, sve ste se, naravno, to je, ali kao, to mene stvarno ne zanima. Ni pozitivni, ne čitam ih i ono, ja stvarno volim da ispunim tvu radost i to, jer koliko radiš krvavo, ti znaš jer imaš sina u tenisu, koji je to krvav rad da se tu dođe, još posebno sa Fićom, koji je te godine, počeo godine možda 280. I da dođe oko 30. mesta na ATP-u. Iz kvala, ovaj, ljudi onda to ne razumeju. Mislim, dečko je bio besna, on nije spavao te nedelje. I oni ljudi ne znaju iz pozadine koji je tu rad, koje su tu emocije sve, koliko su tu radilo i koje su tu barijere morale se sruše mentalne i to. I onda, ovaj, a ja ne volim da držim u sebi, ja sve ispoljavam. A posebno kad je pozitivno, da, tako da ja se radujem i na 250-icama gde su mali turniri sad i prošli, ja sam urlao i drao se od sreće, ja to volim. Da, ti to ne radiš planski, to prosto iz istere. Ma ne, moja kakvi planski, da. Ali slika je ista kao sa fudbalske tribine, znači ma i da. Taj tvoj styling generalno, kad se skineš, to je to. Znači, to je to, tetovaže, nadeljno.
Dakle, znamo na kraju podcasta šta se dešava. Da, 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 da. E, čekaj, ajde da čujemo sad i sa tvoje strane tu priču za, za Bercy i Fićine planove koje si ti i sam plasman u finale osujetili. Pa mislim, moramo se vratimo malo i pre toga kad je bio ono 130 i kad smo počeli da radimo pa osvajanje Challengera u Italiji i on je tu već ušao u 100 i zadovoljio se, onda sam ga ja natero svim silama sveta da odem u Kazahstan koji je bio sutradan da dođe da, i onda je i tu osvojio i ušao je do 70. mesta, pa onda ta Moskva i onda je došao taj Bercy i mi dolazimo, ono, na, nalazimo se na aerodromu i on kaže e, samo da znaš, idem u Bercy, sad ne znam da ću iz Pariza da pričekam kad završim, pa ima u sredu Zvezda igrala Ligu šampiona u Engleskoj, kao imam karte i to. Rekao, kakva sreda, čoveče, igraš neverovatno. Ja ne znam, ono, dobio Rubleva nedelju pre u, u Moskvi, ozbiljan meč. Mislim, neverovatan meč. I tu sam ja već video da on stvarno može da igra na hardu indoru, jer on je pre samom u glavi imao da na šljaci može. I onda je došao ovaj, prvo to da mi kaže da treba u Englesku da ide u sredu, pa onda kad je prešao, prošao kvale i dva kola, kad je otpala ta Liga šampiona, morao je preko Lasla da šalje karte drugarima u Srbiju, da Laslo odnese, da može neko drugi da ide iz Srbije da gleda tu utakmicu. Onda je rekao, e, ali da znaš, u subotu ili u petak sam organizovao slavlje u Somboru za ulazak u top 100 da proslavimo, pozvan si, organizovao sam pevačice, ovo bit će super. Pa rekao, ja mislim da smo mi ovde. On kaže, pa ti nisi, ti si lud, ti stalno ovaj, misliš, i to je tako bilo bukvalno iz dana u dan. Ono, rekao sam mu, svaki dan, ti to možeš, ajmo još ovaj meč da izguraš, imaš nivo. Ljudi generalno u Bercyu su premoreni. I tu je stvarno šansa svake godine. Znači, imaš ovi što jure Masters, što su polu, kažemo, zasrani pod stresom, i imaš ovi kojima je već misle, već su na Maldivima malo i odmaraju. Ja mu kažem, to treba da se iskoristi, a ti si u naletu. Ti si pun samopouzdanja, pucaš. I onda naravno se otvorilo, ono, Rafa mu je pred u četvrtfinalu, mada, ponavljam, iako ga posle nije dobijao. Sreća Rafina što... Sreća, Rafa je došao, ne, Rafa je došao treće kolo i gledao protiv Mahuta, kad je igrao Filip prvi set. Filip je igrao prvi set, ono je bilo bolesno. 6-1 ga počisto i gledao Rafa i odjednom je počeo se vata za koleno. I onda ovaj... Dobro, to polufinale je ludo sa Iznerom. Bog te mazo kad setim. Mislim, koji je ulog bio i da se igra na jednu loptu i šteta što za finale nije uspeo bar malo da odspava. Bar malo, jer to su... To iz dana u dan su bile tolike emocije. On je imao tu i set, ali tu se već izduvao, već je bio na mrtav na početku drugog, da je trebao ovog da slomi. Ali tu, iako je sad Jack Sock, da je sad daleko, da, tad je igrao ozbiljno. Jeste. I igrao je polufinale Mastersa ovog pravog odmah nedelju iza, tako da je on stvarno bio sjajno u formi, ali neverovatna nedelja. Nezaboravna. Fića nije mogao da spava od uzbuđenja, od emocije. Emocije, mi smo tu, ne delimo uglavnom sobu, ali tu smo delili sobu. I pred meč sa Nadalom, ja mu uvek kažem igračima meč veče pre šta treba kao da odigraju, koji je game plan. I on se ono, vidim, ja nešto u 3 ujutru, osetim neko hoda po sobi. Ja ovako se dignem, reku, šta radiš? I on ovako šeta levo desno po sobi. On kaže, ma tebi je lako, ti meni kažeš ono šta treba u penjanju, da sam blizu linije, kako ti njegovi spinovi idu. On, njemu se vrtilo tu u glavi. I znači, treba zatvorim slicer, on je tako 2 sata šetao po sobi, ono, govorio o sebi šta treba da radi i to ljudi ne znaju, koji je to stres, posebno njemu koji je bio prvi put u karijeri da igra pre toliko ljudi, jer Bercy je tad bio krcat. I tako da, eto, zanimljiva priča svakako. Što ste prekinuli? I to je zanimljiva priča. Ne, uradili smo strašne pripreme. Stvarno je igrao tenis 105, to može i onda potvrdi. Onda neka mala povredica noge, preskočio Australian Open, preskočio možda prvi 5-6 nedelja i pored toga, opet se zaukao i počeo super da igra u Rotterdamu, prošlo kolo četvrtfinale Marselja, polufinale Dubaja, treće kolo Indian Wellsa s Federerom, četvrto kolo Miami. Fini rezultati, da. Da, došao do 26. mjesta, ali imao ogromne probleme sa žuljevima u Indiji, on ima stanu tamo u Indian Wellsu i onda je igrao sa nekim strapovima na nogama, uglavnom nije hodao najpravilnije, jer je dobio puno meča, svake nedelje po 4 meča, i od toga što nije hodao najpravilnije, napravio ozbiljnu povredu plantarne fascije. To je u stopalu, i to je stvarno
a tu je bio u naletu, nije branio apsolutno ni jedan poen 6 meseci, 26. na svetu, sva vrata otvorena za top 10. Apsolutno sva. I imao je stvarno taj nivo. I onda to je njega pogodilo jako. U tom trenutku što se to desilo i onda je, znači, nije igrao 3 meseca, otišli smo na Wimbledon, to moram da kažem, on je igrao sat i po tenisa pre Wimbledon, a došao i zašao je na meč, tu smo već, ja sam bio protiv toga da izađe. 2018. Da, ja sam bio protiv toga da izađe na teren, a on je teo, jer ipak nije ono zarađivo da još mu došao Jerry, onaj Jari kao žeb i trebao je da ga dobije, jer on je stvarno čilanac. Ko izmišlja na travi, da. Pravi zamah, ono, do Požarevca, ovaj, kasni za sve. Kasni za sve pare. I Filip je tu trebao da ga dobije, ali izgubio, stvarno imao sat i po tenisu, 3 meseca, ali to je koji on ima kvalitet i talenat, Filip. Uglavnom tu izgubi, ali igrao je preko 3,5 sata i napravi stres reakciju na kost i u ruke, zato što nije igrao, odjednom je imao 3,5 sata tenisa nijotkuda. Onda opet na ova 2 meseca pauze i tako. Ušlo je se u tu neku negativnu spiralu i onda smo otišli na američku turneju. Tu je krenuo da se diže i onda smo, eto, prekinuli iza US Opena. Kao, ne ide više? Pa, ja ne znam. Voleo bi da znam, ali ne znam. Ali dobro, nismo, mi smo jako dobrim odnosima ostali posle toga, jer Filip je stvarno vaspitan, super dečko. I što ljudi ne znaju, ekstremno dobar radnik teniski. Znači, to svi grešer, vidim da novinari i oni drugi igrači su imali tako. Tako su meni rekli kad sam preuzimao Filipa, kao on je radnik ovo, ono, ali... Ali gde? Na terenu? Na terenu je čudo. Dolazi 45... Meni je dolazio, ja ne znam drugima. Dolazi ima 45 minuta pre treninga, ulazio zagrejan, posvećen, znao je šta se radi, interesovalo ga šta se radi i bio je totalno otvoreno guma. Znači, ja sam njemu mogu i da govorim i taktiku za meč. Znači, dao mi je bukvalno totalno poverenje i zato su tako brzo išli rezultati, znači, i ja sam ono, on je imao pileću drugu seru, žensku, servirao je 120, pa smo to došli do 160, iako je na početku prva dva challengera kad smo otišli, igrao je baš sa Aliasimom polufinale, napravio dve duple u taj breku, jer mu je to nova stvar bila. Ali kažem, i pored tih, on je slušao i imao je želju i super je stvarno funkcionalno, i uživao sam u radu s njim. E sad, desilo se što, stvarno se desilo, taj niz splet okolnosti da eto, ne, nismo radili više iza toga. Dobro, mislim, takav je posao, prosto, to je u vašem svetu potpuno. Takav je posao, mada ja, evo, radim drugi put sa Andrejom, drugi put i kad sam radio sa Karlom je bilo još uspešnije nego prvi put, tako da ko zna. Da, samo ovaj, kad kažeš Karlo, naravno mislimo na Ivu Karlovića. Na Ivu Karlovića, ovaj, da. Koji je strašan momak. Neverovatan momak. On je doživotni prijatelj, iako smo, znači, neverovatan je. Mi smo baš bili, baš povezani, onako, bratski povezani. Ispričaj ono anegdotu za drsku reketa i za Ivu. Pa se sećaš? Veliki grif. A da, veliki grif je on. Ispričaj, molim, slobodno, ovo je takva vrsta misla, tako da slobodno ispričaj. A no, pa kad se... Ajde, ispričaj. Pa ne, ček sad ne znam na koji tačno misliš. Misliš ono pa kad se... Šaka i veličina šake i... Da, i grifa, mislim, on, ne zna, ljudi znaju, on ima grif 10. To je ko pivska flaša. Ali onda kad posle ideš u WC da vršiš nuždu, malo si... Indisponiran. Indisponiran, da. Sad ne znam kako je. Pazi šta kažeš. Ajde da ti verujem. Ovi, nadalik sa dvojkom. Mislim, to je ono što je nevjerojatno. Možda da kompenzuje nešto. Možda... Onda se osjeća bolje. Sorry, ja vozim čipa je. Ajde, objasni mi to za dvojku, majstor. Ajde, doktore Govedarica. Šta? Kako je moguće da ima... Pa dobro, stvarno možda ima malo šaku. Fenomenalno noseći u ruci, šta? Pa nema toliko malo šaku za dvojku. Pa dobro, ja imam ogromnu i nosim, igram s četvorkom, igrao sam čak s trojkom pre. Dobro, ajde. Imaš bolje osjećaj, držiš bolje reket, kontroliš bolje reket. Izvini, zaštiham sad, ovo je zanimljivo. Ona mota, naravno, ajde još plus, možda stavi dva grifa, ja ne znam koliko stavi, možda stavi dva čak. Ne, jedan, da ja znam. Ali opet, nevjerovatno mi je da je dvojka, čoveč. A meni je mnogo bolja kontrola sa manjim grifom kada igraš dvojka grif, da. Ali više, Karlo ima teoriju da kad je veće, onda može opuštenije da drži reket i ono, na servi i to. To je možda navika se, prosto kako si, ono...
mislim, kod servisa izgleda da je to stvarno prednost. Da. Kod drugih stvari, da. Osim što si 20 visoko. Da. To može isto biti prednost. Može, može. Zna i to da, da pomogne na serveru. Koga imaš? Džumija, imamo Olgu. Kako su ti sa njima iskustva? S Džumijem, fantastičan dečko van terena. Malo kad zakorači na terenu, kod da mu uđe malo me neki djevočić u glavu. Mi smo počeli smo dobro radimo. Ja sam ga uzao tu kad je ispao iz to. Dobro smo radili prvih 6 meseci i onda je došla ta korona. Došli su i ti Grand Slamovi i žrebovi, ne znam koliko znaš. S njim sam 4 Grand Slama uradio. US Open drugo kolo Federer. Australian Open, Wawrinka, tesan meč, neki tiebreak koji u 4 seta, 3 tiebreaka možda čak tamo bilo. US Open Nole. I Roland Garros, mi smo već se spremili za Nadala i trenirali za njega, ali bilo je još teži protiv diskvalifikacija. A da, tako je. Tako da, A čekaj, bio posle na Wimbledonu ponovo Federer? Ja sam s njim 4 Grand Slam radio. Da, ali eto i posle tebe je opet dobio, da znaš, nisi mu ono jinx kad si otišao. A nisam, dobro, ja sam već krenuo da se... Loša tura naišla. Krenuo da stavljam ove neke, što sam srećao, jebote, šta je ovo. Ne, ali hoću kažem, malo se nije dalo, nije se otvorilo, ali onda je došla ta korona i umesto da iskoristimo se pripremimo ko zvere i da popravimo neke stvari, ja sam bio u godinu dana 13 puta u Beogradu. Tako da nismo iskoristili taj period da uradimo posao. Ali dobro, to je bilo onda dobro za moju ćerku koja je tad napredovala i onda sam radio kod kuće. Tako da sve ima svoje prednosti i mane. Ali Džumi, fantastičan dečko, stvarno fantastičan. Ljudi koji ga znaju samo na terenu misli da je lud, jer ono stalno se svađa, ali van terena je totalna suprotnost. Pa nama pizzu donosi ovdje. Ne, totalna je suprotnost i, ono, i misli na svoj tim. I ono, ko da nije teniser, jer svi, ja sam teniser, svi mi teniseri smo egocentrični. Znači, to je ono selfish sport, znaš, samo misliš na sebe i nije to... Tako da je Džumi baš... Baš je okej. Okay. A Olga? Olga, ekstremno kratko smo radili da bi, 3 turnira smo radili zajedno i bila je jako mlada, tako da ne mogu... Premali uzorak da bi mogao... Premali da mogu kažem. Definitivno potencijal za mene ima potencijal da bude brojan u dublu, to mislim i dan danas, jer na ta 3 turnira gde sam trenirao igrala je dublu i neverovatno ga igra, jer ima servišćinu, jako dobro retenira u dublu i ima dobre vole. Znači ima sve predispozicije, u dublu će biti broj 1. Ako bude imala dobru partnerku i posvetila se tome. E sad za single mora da radi jače, konstantnije. I... Dobro, evo krenula je ozbiljno sada da igra u poslednje vreme. 2/4 finale, je li tako? Sada već to zaista liči na nešto, onako kao da je sada jako mlada i dalje. Naravno, ona će odrastati, sazreće i ima potencijal. Pomenuo si trening u Novom Sadu sa ćerom, je li teško biti tata trener? Ekstremno zahtevno i teško, ekstremno, znači ja moram pred svaki trening da se pripremim mentalno, znači teže mi je nego da treniram broj 1 na svetu. Čekaj, prvo si sina trenirao, tako? Prvo, sa sinom, njega nisam trenirao, s njim igram sparinge i dan danas mi volimo da odigramo mečeve i to i uglavnom zovemo nekog trećeg da se ne bi nešto svađali, pozovemo nekog trećeg igrača i onda to bude zanimljivo, igramo 2 i onda nema nikad svađe i to stvarno bude super i s njim igram čak 3 puta nedeljno. Kad sam u Srbiji, kad dođem, volim da igram s njim poene. Ali ne treniram. Te dobija Đorđe Sela. ja sam zadržao svoj teniski nivo daleko još da me pobedi. Baš svetlosnu godinu je daleko. Jer sam ja zadržao svoj nivo, mislim, igram koji pre, zato što, mislim, obožavam tenis, volim. A hoću isto vreme da mogu da igram sa svojim igračima kad nemaju partnera, da mogu čak da odigram poen. I... osjetiš onda bolje igru, kad ostaneš tu unutra i treniraš za sebe i, naprimjer, kad sam trenirao Kala, ja sam forsirao igru backhand slice, ljudi znaju koji su u Novom Sadu, ja sam igrao backhand slice svoje igre, da znam šta da mu kažem taktički, gde se otvara prostor, šta treba se odigra, igrao sam čak i servis volej i to. Kad treniram Andreju, onda forsiram više da udaram backhand i stvarno pokušavam ja da igram približno mom igraču da bi znao dobre savete da im dam gde može se napravi razlika. Kad sam džumio, pokušao sam da igram dropove, iako nisam ni blizu. I da blizu. Trčiš mnogo. I da trčim mnogo, to me malo jebeo. Malo heavy. Da. Dobro, ali ćera ovaj ide jako dobro. Tako ide je. Jako, najbolje u Srbiji u svom godištu i mislim da je 4. 5. godištu iznad. Igra napadački tenis ko Monika s 2 ruke
i mislim ima strašan potencijal. Čekaj, i forehand se deruje. Forehand je oružje, forehand je bomba. Znači, svi mi kažu zašto forehand s dve, zašto? Pa čekaj, ja onda im kažem, pa nabroj mi žensku tenisarku koja ima bolji forehand. Znači, on je jako malo, možeš ih na možda pet. Da. I njoj je to oružje i to je za return svakako prednost, ali ako je izbaciš van terena, ako je daleko lopta, ona jednom odigra. Ili ako je daš nisku, ona će jednom. Nije smotana. Zna. A kad si na putovanju, šta onda, kako onda trenira? Onda malo je i brat trenirao, mada je sad, znači moj sin je sad u Parizu, ide u trenersku školu da se edukuje da bude što bolji trener. Ja pošto on nije izabrao profesionalne vode i počeo jako kasno da igra tenisa 11,5. A ima još Relja Čakan, trener u TK Vojvodini koji je trenira kad ja nisam tu. Onda je to malo opuštenija varijanta, nema svađe i to. Da, onda dođe Čale i... To je lakše. Ima ona anegdota za Federerove klinkere? Kažem, mislim da zna bolje trener od Federera. Da, taj fazan. To je klinci uvek tako. Ma tata, nije... trener mi je ovako rekao kao... Takav je bio Đole, moj sin, ali nije. Ćerka me sluša, bude napeto na početku treninga, nekad neće se pomeri, jer nije lako tenis, možeš trenirati svaki dan. Nije svaki dan da imaš ti motiv da daješ 100%. A moja prva osnova stvar kao trenera je da daješ 100% svaki trening. Ja ne dopuštam ni 90%, to mi je stvarno jedna stvar što me iritira. Ja mislim da ti treningi ne donose ništa bolje, ostati kući i spavati, nego... Znači full do kraja. Svaki. Full do kraja, a ako možeš da daš 90-80%, ostani kući. I onda treniraj 4 dana, pa jedan odmaraj, ali nemoj mi ovo raditi da mi dolaziš i na pola, to je katastrofa i ja mislim da je to kontraproduktivno. Ne samo da ne napreduješ, nego ja mislim da nazaduješ. I onda dođe Nole sa 70% i uzme Wimbledona. To. Ali to je Nole, da. Ba da. Da 70% serviruje ono, bog te mazu. Znaš koliko servira sad u Tokiju? Razbije. Pa ne, neverovatno je servirao i na Wimbledonu. Da, spet Asova ima u prvom kolu. Pa da, protiv onog levaka malog Britanca. Drapera. Šta je ono bilo? Stavljao na liniju svaku seru. Pa sad imao u prvom setu, danas imao valjda 11. Da, sa Štrufom. Da. A dobro, Štruf je returner, onako jači. Ne voli ga Ivan. Ne voliš ga? Ne, viš ko ga gotivi mnogo, ja sad samo onako gotivim, malo. Pa kao je igrati protiv njega, jer stvarno drma tu loptu, mi nismo svesni na televiziji, ali uživo on je stvarno raspizdi i sve snage. I volim taj servis volej. I izađe taj napred, servis volej, i nemaš ritma, ne osjećaš se konforno kad igraš protiv njega. Ma da, ali Nole to može, i kad krene napred, Nole može taj return da spusti nisko, znaš. I onda on kad ne može da napadne prvim volejom, šta da radi? S Noletom moraš igrati ponekad servis volej, zato što Nole ti returnira u patiku duboko po sredini, znači to je taktika da s Noletom moraš da ideš napred, jer ti koji ostanu iza, apsolutno nemaju šanse. Svaki pa moraš Noletu da igraš minimum jednom po gemu servis volej. Mislim, sreća Nole to što Karlo ima 40, ali on bi mu pravio problema, jer ima igru, ima taj backhand slice, izlazi napred, tako da je to Nole tu definitivno, ne možemo kažemo slaba tačka od najboljem teniseru svih vremena, ali najlošije se osjeća kad igra proti takvog nekog. Vidi ovaj men, slaba moljac tačka popada. Je, slaba tačka je smeč. To je i velika rekrana. Čekaj, stani, radiš ti sad sa igračem, na primjer, hipotetički, i treba da igra protiv Noleta nešto daleko u Grand Slamu. Kako ćeš da pripremiš igrača za to? Pa, šta vam kažeš? Igraj sve snage i po linijama. Pa, trenirao sam ja igrača koji igraju protiv. Nije ono da nisam sad, da ja moram da ne, pričam. Ne, okej, pa dobro, ajde. Mislim, sad, sad igrao Džumi protiv njega. Rezultatski je to bilo dosta glatko, ali igrački, ne znam da ste gledali, bilo je, ja mislim, rezultatski baš glatko, da li je bilo 6-1, 6-4, 6-1, tako nešto, ali je bilo napeto. Ali Karlo ga je dobio, ne znam da znate. Karlo ga je dobio, da. U Dohi, kad je ovaj bio u nizu, kad nije, to mu je jedini poraz pre finala te godine. To je, u najluđoj godini ga je dobio. 11. mislim da je bilo, tako beš? Dobio ga je Karlo 3 puta, ne znam da li znate, ali 3 puta ga je dobio Karlo. Nađe, ajde, googlej. Dobio ga u Hamburgu, Madridu i Dohi. Ok, kako si ga pripremao? Pa, Karlo, Džumija, nema veze, naš drugačiji su igrači. Mislim, Karlo... Definitivno backhand slice, Nole ne voli kad mu igraš na backhand, onda ne može da se nasloni, onda ti on mnogo uspori na backhandu, onako samo ti digne loptu. Karlo je prirodna igra servis volej, tako da nisam morao tu nešto specijalno. A hoću kažem, u Dohi, na primjer, u meču je čak Nole krenuo da igra Karlo na forehand 3. seta. Eto, do koje mere ga izludeo taj backhand slice. Počeo da mu igra, a svi znamo da Karlo ima bombetino iz forehanda, ali koliko on ne voli, nego... ajde kažemo ima sreće, niko skoro više ne igra backhand slice, ima možda još Feliciano Lopez,
A Dimitrov... dobro, on sada već gurka, znaš, nema. Da. To nije toliko oštro. Da. Dimitrov koji ima neverovatan slajz, ali hoće da igra taj backend koji izgleda lepo, koji je totalno traljav. A, Evans. Evans, koji ga je dobio. Tako je. Tako da u tom grmu leži zec. O Monte Carlo ga je dobio i to, to ga je ostalni slajz. Izlude ga je bukvalo. Jer ima takvu tehniku, on se naslanja, igra ravno nole. I definitivno je to, samo kažem ti sad, nema igrača koji igraju slajz. Ja ne razumem Federera u finalu Wimbledona, dolazi do tiebreakova i igra samo backhand spin. Znači, šta se tu desilo? Svi misle šta je Nole uradio, ali Federer je taj koji je u sve tiebreakove krenuo kao da udara sa Noletom backhand. Raspad u glavi mu se desi. Ne raspad u glavi, ali koliko je Federer tu napredovao u backendu tom, ali mora, sa nule to moraš da ga pilaniš, da mu igraš slice. Ja, znaš što ta tri tie breaka na tom Wimbledonu? Koji bi odnos grešak? Neiznuđeni grešak, ukupno. A dobro, ali ti gledaš statistički? Da. Ali ja ti kažem zašto se to desilo? Taktički, da. Da, okay, taktički okay, se desilo, znači ovaj nije odigrao slice? Da, da, da. I naravno će praviti grešku, pa kod može da s nuletom drži backhand spin, ovaj ti stoji na liniji udarati rano i duboko, pa ne može je, niko. To je vjerojatno i uzrok te statistike. Pa uzrok je te statistike, no. Zato ti kažem, ok, super je ta statistika, ali znamo, ovi koji znaju tenis znaju šta se to desilo. Da. Znači, evo, baš... Pa dobro, i Federer je slabiji na slajsu, znaš, tako da... Da, tu je slabiji, bok te. Mislim, ja Federerov backhand ne respektujem ni malo, iako je isto od najvećih igrača, on ima neverovat forehand service. A dobro, popravlja je Federer backhande, znaš, on je prilagođavao taj svoj udarac na dalom forehandu cross. Ali ti kad mu igraš visoko, svi koji igraju naoručen backhand i ti kad im igraš visoko u visini ramena, ne u ramenu, niko nema. Ne može da je spustiš. Znači, da. Samo može Gaske koji se odalji, pa je udari, ali niko ne može da igra kad je tu u visini Vavrinka, on ima strašan backhand, ali bukvalno ih ima par na svetu koji mogu na tu loptu da se nađu. Ali znači, ni Federer ne može da se nađe ako mu igraš visoko backhand. Pa Džumhur je imao 6-4 protiv Fekija, break lopte na US Openu, što mu je igrao visoko backhand. I onda tu nije iskoristio da prelomi meč i je dobro. I onda si slabo mogao da dođeš do te šanse da mu dižeš. Da. Ali hoću kažem... Ovaj... Ne, znaš zbog čega? On je pokušavao da prilagodi svoj backhand onim nadalovim spinovima, kroz gde mali side spina da Rafa i tako dalje. I onda je uspeo u tome, ono, s Edbergom kada je radio, ne znam, dve, ne, tri godine, on to prilagođavao. Ljubičić Ljuba dosta. Moja... Ali, hoću ti kažem, 2017. finale sa Nadalom. Edberga je tero više protiv Nadala, moram da te prekinam, da ide više napred, igra servis vole i to. Nije mu Ekberg popravio backhand, popravio mu Ljubičić, a Ekberg je tero da ide više ne, na mrež. Ja sam rekao da je to taj period kad je bio i Edberg. Sad ko je tu radio da. Backhand, ko servis vole, nema veze, ali to je taj ovaj period gde je on prilagodio backhand Nadalovom tom cross spin. Jeste. Naš, ovaj... Ne, napredo je Federer, je napredo zadnja tri godine na backhand spinu, tu kad kupi rano... Neverovatno. To jeste. Ali ti opet ponavljam, ako možeš da mu digneš, da ga otvoriš spinom gore, problem je. Gaskea si pomenuo, jesi vidio kako je prošao protiv Alcaraza umu? Loše prošao. nije mogao da vuče te backhande. A dobro, on je sad već u godinu stvarno imao puno povreda i već njegov veliki rezultat je ušao u finala. Ma i leđe ga nešto i leđe ga, celog pa, uma ga nešto zezaju. Pa zezaju ga i pre Wimbledon, on nije teo ni da dođe na Wimbledon, da kada je vidio žreb da igra protiv Sugite, se pojavio naš jer vidio da postoji šansa da dobije meč. Tako da ga to već je dobio u Challengeru u Nottinghamu, pre Wimbledona je taj problem, ali imao je pre toga operaciju prepona, tako da on zadnjih godinu i po dana baš kuburi sa povredama. Stvari, ti dosta dobro stojiš sa ovaj, Francuzima i francuskim da. Tenisom i to. Nekako te život natero da u stvari natero odeš me, tamo. Baš i... me život natero, tako možemo reći. Mislim, ja sam njihov državljanin i tamo sam živeo 11 godina u Parizu i bio sam deo njihovog saveza i da, mislim, poznajem se sa... Posebno i s tom generacijom 86, 85, 84, 3, 2, ekstremno dobro spoznajemo. A mogo si ti da budeš, među, sad ću da te žacne malo verovatno, ali mogo si ti da budeš deo te ekipe? Pa mogo sam. Igra si ozbiljna tenis kao klinac. I pa kao klinac sa 16 godina sam možda i bio i bolji od njih i to, ali onda se izdešavao mali milion ovaj stvari, sad se to deluju kao izgovor, ja mrzim izgovore. Ali desilo šta se desilo, desilo se to bombardovanje, pa sam ja morao da idem kod brata koji je završavao rukometnu karijeru u nekom malom gradiću u Francuskoj, gde sam proveo godinu i po, gde nema ni dobrog rekreativca za trening, znači gde sam izgubio nazad ovo godinu i po, tu su me već sustigli ti, jer ja sam već sa 16 bio prvi do 18 u Srbiji i
Znači, to je to što sam izgubio vreme i onda mi se desi neka povreda kvadricepsa, godinu dana monokleoza, koju nisam na vreme godinu dana, mislim, sad su to izgovor, ja to ne volim, ali poklopilo se mali niz stvari da ne budem ja, ali ja sam dosta i srećan i ponosan gde sam došao u tenisu, tako da nemam problem s tim. A bilo je to baš dobro, Novi Sad je tad imao jako dobru jednu generaciju. Posebno 80. godište su imali u Tekanom, sad ja sam bio u Teka Vojvodini, ali imali su ono Ramba, Lacića, Pisarića. Pisarić od Limenog sin sad igra jako dobro. Jako dobro. Đera je bio, Peca Mandić. Peca Mandić, znam. Jo, ja sam Pecu bio dobio... Bio ninja Stojanović, znaš ninja? Znam kako ne. Ja sam Pecu Mandića na Zvezdi, na devetki dobio na nekom državnom. Ti si 80 ili 70? 80, pa da ti si. U tiebreaku do 9 smo igrali, set na 8-8 tiebreak. On je pimpler bio, ono, spinove igra. Da, sutra. Odlepio sam. Da, da. Ne, bilo je tamo, pa oni su čak i osvali možda klubska, državna, teka Novi Sad. Jeste, Novi Sad je bio jak. Bio je jako dobro. Ali ja sam ono bio, ja sam okorali navijač Vojvodine i to. Kod tebe sam na Vojvodini iza zida ima onaj kraći teren. Da, da. Onaj, samo staneš na vole, znaš, pošto jedna polovina je samo do servis polja. Nema dovoljnu dužinu i onda staneš i samo vole i za mali tenis pa je da, odlično. Da. Pa tamo sam ja počeo i Sandra Načuk, mi smo bili u istoj grupi i onda su nas, dva puta se sećam da smo ponavljali kao prvi razred, tu ideš prvi razred i onda te šalju na četvrti teren kad kao savladaš. A nas dvoje su izdravili da nismo talentovani, Sandro i mene, to su nas vraćali. Kakvi scouting? Ja znam da sam ponavljao dva puta, ako mi je dobro sećanje, stoje da sam ostao na tom petom terenu 3 godine. Ali... Naučio si spin, je? Naučio sam spin i upornost. Imao sam glavu za tenis svakako. Svaka čast na proceni dotičnim a ne, to je Čugelj koji je super, mislim, pokojni Čugelj, on je čak i s Noletom, vidite na svim snimkama, kad baca Noletu, to je Čugelj, on je iz TK Vojvodine, on je, i Nole počeo s njim da radi, on je jako dobar i stvarno je super čovjek, ali ne znam ko je radio te procene, ja mislim da nije Čugelj, nego da li je isto pokojni Šek ili to, ali da, sećam se, sam dva puta ponavljao prvi razred. Pa i Sandra Načak je bila... 60. na svetu. Pa bila je najbolja igračica u to vreme, pa, zemlje, ubedljivo. Ej, ali sad možda za nju grešim, ne znam koliko ona puta ponavljao, ja sad sebe tešim da i ona, znaš, možda ona nije, a znam da su neke igrači koji su bili posle smešni, da su oni odme iz prve, s peticama završili, a ja ponavljač. To je to, pa dobro, bili su ono, znaš, sad ja se vraćam unazad, teniski centri zapravo, pominjao si Pufija. Da. Novi Sad, Vojvodina, Spartak, Palić, Zvezda, Partizan, Beograd i Niš je bio radnički i Dinamo u Pančevu, znaš, to je manje više to. Tako je. Oni su imali ozbiljne igrače do 12. i 14. Da, mislim, da. Ozbiljne, ono, dizali s balone, bili su Ćosan, da sećaš ću. Kako ne? Oni samo dizali balone. Burazeri obojice. Da, da. A i... Braća Tošić. Dobro, ali oni su za Partizan prešli rano da igraju već. Jeste. Iako su i Slovke. Slovke, pa da. I on je prešao za Partizan da igra. Jeste. Manolović, ne da se sećaš, i on je isto iz Pančeva, on je isto u Partizan. Vezmar. Vezmar, on je ostao u Pančevu. Da, on je bio tamo sve vreme. Ne, meni je okej. Da nastavljamo, ka? Nije mi dosta to. Samo vi nastavite. Da. Dobro, da se vratimo na ovaj profi, pa tenis pustio. Pa ne, ja rekao, hoćemo da malo pročiskamo sa gledalcima, šta misliš? Može. Evo, ajde da... Jesu spremno pitanje? Pa evo, da, samo što, ja ću te zamoliti, meni nešto krenuo da baguje. Evo, ja sam ovde uspeo da nađem neki desetak pitanja. Ajde ti probaj, ako tebi chat to radi, pa će da krenemo, ti preuzmi posle. Pa dobro, Rade konstatuje da ukoliko Nole osvoji zlatnu medalju, bit će prvi teniser u istoriji koji je uzeo zlato, da je u datom trenutku bio prvi na ATP listi. Dobro. Što je naravno onako baš... Pa da, mislim, ali mnogo je važnije da uzme taj zlatni slam. Ja mislim da samo Steffi Graf to radi u istoriji tenisa. Da u jednoj godini kalendarskoj uzme sve. Jeste. Tako da to... I to je baš ta 88. kada, pa da, na svake 4 godine imaš igre. Kaže Ivan Kuzmanović... Sve nekad na 5, dobro? Da. Da, znaš šta će sada da rade? 100%, pa kao nije ova 21. 20. se važi za igre, pa će Noletu da diskredituju ako dobiju zlato. Pa neće moći ništa. Pa 100%. Za 2 meseca više ja ne znam šta će moći raditi. Znaš šta će da izmisle sam? Onda će eleganciju tenisa da glede. Ne, pazi, u principu olimpijske igre se zove u Tokio 2020, to stoji, znaš. Da. Ali, brate, pa će da mu računaju 20. Pa tako si evropsko... Ne, 21. si uzo ovo, 20. I evropsko prvenstvo u fudbalu se zove 2020.
da. Čekaj, da se vratimo. Dakle, Ivan Kuzmanović kaže, da li je nedostatak želje, radne etike ili nečeg trećeg Filipa Krinovića odvojio od onih najviših rezultata? Koliko je teško biti fitin trener? Pa pričali smo malo o tome, kvalitet i talenat je jasno da ima, pa i za top 10. Dobro, to smo već onako malo prošli. Kakva ruka, brate. Talenat, zato što ima savršenu tehniku. Mislim, ima savršenu tehniku, sada fale malo i mišiće masi, da je gibkost koju nema uopšte, on je krut, ekstremno krut, on i Duci Lavić su jako kruti i da se malo radilo na vreme na tome, stvarno, možda čak ne i top 5, možda i mnogo bolje. Šteta. Da, amplitude malo da dohvate, malo šire. Pa defanzivu da može bolje, znaš, da, nego on toliko ima savršen da ljudi nisu svesni koliko on krut. Matija Jović kaže, koliko je zapravo važnost olimpijskih igara u tenisu, da li Novak rizikuje mnogo bitniji turnira, to je naravno US Open zarad nečega što se ne ceni toliko u ovom sportu. Pa ne rizikuje US Open, pun ima tri nedelje iza, mislim, kao... Kanadu je otkazao, tako pa da, ono nije problem. Pa da, igrat će Cincinnati igrati, to ma, je... Ma nikako, ništa tu on ne rizikuje, da. Imao i da... Šta više, i odlično se priprema i nekako potvrđuje onaj svoj oreol nepobedivosti, čini mi se, znaš, jer sada kada ih baci u aut sa zlatom... Bitno jeste, ali ovo što nisu stavili poene je stvarno katastrofa. Na olimpijskim igrama nema ATP, WTA poena. U Londonu je bio najveći značaj, su imali olimpijski igre u tenisu, jer je bilo 1500 poena, znači čak više od Mastersa, znači bilo je između Mastersa i Grand Slema i zato je bio takav odziv igrača. Znači sada, sada bi došlo, osam, mislim, ne znam da li znate da fali 24 igrača u top 50. Da, svaki drugi je došao. Da. Pa ja ti kažem da su stavili 1500 poena da bi možda falilo dvojica. Verovatno. Mislim, to je definitivno, jer ovi gube dve, tri nedelje, gde su sad slabi turniri za vreme olimpijade. Tako. To sam, na primer, skalom ja iskoristio dok je bio Rio, tu je uzao dve titule kad je bilo slabo. Mislim, dok su drugi bili na olimpijadi. Taktički perfektno određeno. Taktično, 500 poena uzeto i to je to. Onako, na izvolite, pa manje više, pa da. Dakle, gde smo stali? Pa dobro, nije problem sa US Openom, dakle, kaže Željko Kovačević, osim pozdrava za ekipu, kaže ako Novak osvoji zlato i US Open, da li će mu se to priznati kao Golden Slam? Pa naravno. Pa hoće što ne bi, to smo takođe rekli. Kaže Anja Bošnjaković, da li od 1. augusta kreće normalno bodovanje, jer prošlo onih 18 meseci? Ne od 1. ja mislim da od sredine, od 13, znači od Cincinnatija kad je prošao prošli put. Od Cincinnatija ti kreće normalno bodovanje. Ali je Cincinnati bio prvi turnir prošle godine od kog je. Znači od Cincinnatija ti je normalno. Tako je. Što Fići naravno loše palo, jer on je prošle godine četvrtfinale tamo odigrao. Nekome dobro, kao Duciju, pa Lajoviću je super ispalo. Da. Njemu je ovo za Umag mu se otvorilo iza Monte Carlo. Umaga, Monte Carlo i Foniniju i on, tako je, tako mislim, je. Najbolje prošao Benoit Paire u istoriji tenisa, što se tiče bodovanja. On je meni car. On čovjek je trebao da bude hiljaditi na svijetu. Imao Fis je odlično prošao, ostao u top 20. Ali ovo je trebao da bude, ne bi trebao da bude uglavnom futuresa. Sad je on počeo i ubuo zadnje dve nedelje, ali do tada, ne znam kog ste pratili, dobio dva, tri meča, ali... Pa pušta brani čovjek. Da. Ali vidi, ok, on stvarno uživa u životu. On je u 20-30 bio, ok, ne trenira previše, igra meni, koliko mu ne dovoljno. Ne znam, nema ništa lepše u životu kad mi kažu, na primjer, kad sam ja igrao game set match Popović. Nema lepše stvari. Posebno, svi smo mi pobednici, svi ti, mi hoćemo, nema lepše stvari od pobeđivanja. Tako da su, on to govori, ja znam da je on to rekao, ali to su gluposti. On živi za tenis, on je, ja ga znam ali od malena. Ali generalno mu je lepo u životu, on ne mora da igra tenis da bi živeo dobro. Da, ali on to priča, to je totalno iz njegovih usta to što si ti rekao, ali to nije realno zato što on je svake nedelje na turniru, on igra najviše od bilo kog igrača. I vraćamo se na onu priču o Kiriosu, dakle ne možeš tako da igraš tenis ako ne treniraš. Pa, ali, znaš, on trenira kroz mečeve i takav specifičan igrač. Definitivno zadnjih godinu i pol je bilo sramno kako je igrao i ne bi trebalo da bude ni uglavnom futuresa, a 35 je na svetu. Ovo je za tebe, Viško, Vladimir Beška kaže, citat je u pitanju, ima mnogo karakter u ekipi i ako će nešto da nam donese trofej druge divizije ove sezone, osim veštine, borbenosti i onih očiglednih stvari, to je karakter, a ja ga imam. Ko je to rekao? Brian Clough. A da, uvek ima tako neki da, citat za Brian tako Clough. Da. Eto, ovo je mali omaž sada tebi u stvari i tvojom omiljenom liku, jednom od. Meni se ovo preskočilo. Čekaj, ajde, evo sad ću ajde, vidi, pogledaj, nešto se ovde
Nešto nam se dešava sa netom, da. Čudno. Evo ga. Memić, pozdrav za više. Pitanje za Petra, ako može da nam malo prokomentira saradnju sa Damirom. Pa dobro. To sam manje više da. I rekao. Mislim, super je bio početak i radili da sam ja dolazio svaki drugi dan u Beograd, što je bilo i dogovoreno. On je mogao dođe u Novi Sad da radimo, što se i poštovalo i radilo. I bio je napredak i bio je možda 70 i vratio se, iako je ispoj 100. I onda je došla ta korona i onda sam ja pokušavao da ga ubedim da se tu pravi sad najveća razlika. Sad se ne znam da možeš da se spremiš fizički, da budeš zver, da možeš da uradiš na svojim nedostacima, to je njegov forehand, on krene napad na leđa i ono kad su bitne tu uspori ruku. Moglo je stvarno da se ispravi mnogo stvari. On je video u tom pogledu kao i ja. Eto, možemo tako da sumiramo. Dobro, pa obično tako i bude nešto, prosto da. To su neki... Ja sam pokušao ovo i on je gledao, mislim, za to vreme je Benoit Per bio na Instagramu i pokazivo kako pije, igra igrice, zajebava se i kako ne trenira. Došlo je to na naplatu. Apsolutno, svaki kvalitetan rad dođe na... Još nikad nisam radio sa jednim igračama, radim kao trener 13 godina. Da nije se naplatio kvalitetan rad. Znači, to sreća, nesreća, to može da bude neko vreme, a posle sve dođe na svoje. Ali i u isto vreme svaki loši rad, nekvalitetan je isto došao na naplatu. Pa dobro, evo i Džumi naplaći posle se čao. Pa mislim, Džumi je radio jako, jako dobro pre dok je bio mlad. Ne možeš ti doći do tog nivoa, on je bio 23. igrač sveta. Ne možeš ti doći, on je neverovatno. Tri titule, mislim, to je. Ali on kad bude opet krenuo da radi, on ima nivo. Ponavljam da bude 7-8 godina bez prestanka u top 50. Ma glava? Pa mislim, glava to je i... Tenis je takva sport da mora bude apsolutni broj 1. Znači, ne može da ti bude ni jedan dan u nedelji da ti bude na drugom mestu. Znači, mora da bude, jer to je profesionalizam, konkurencija, ljudi nisu svesni. Koje ima milion dečaka koji hoće da budu profesionalci. I žele da osvoje Wimbledona. Da... 700-800 igrača igra ekstremno dobar tenis, da 400 igra vrhunski, da 200 igra baš tenisa, da samo 100 zarađuje, što je jako tužno u našem sportu. I što mora pothitno se menja, jer je... Ba Nole sada pokušava... To je sad opet sad treća tema, ali da ja ne skačem sada... Ne veze, Predrag Milošević nas je ispravio, 750 poena je bilo u Londonu za trofej. Znači između 500-ih hiljada. Tako je. Ali dobro, tako i sa 700, opet dosta, opet sa 750 bi došlo i sada, možda ih ne bi došlo petorica, realno. Ne, sigurno je prilačno bilo. Dakle, zlatna medalja 750 za muški singl, 685 za ženski singl, 450 srebro i 340 bronze. Pa ali to je... Dobro mamac. Dobar mamac. Da. Anja Bošnjaković kaže, ovo je za tebe, pošto ti to radio. Šta mislite o nesportskom ponašanju Cicipasa? Još ranije se vidjelo da je sklon Toma ali protiv Filipa baš preterao. Ma mislim sve najgore. Dakle, stvarno se ponaša onako kao nedozreli klinac, znaš, koji ne zna kako da ispolji tu svoju nervozu i onda počinje da vređa sve okolo. Jednostavno nedopustivo, pomoći. A i tata malo smeta, jer on stvarno priča između svakog poena i kad je Cicipas na drugoj strani, a ti trebaš da serviraš, on priča. Njemu što on apsolutno ne može da čuje. Pa ne možeš ti kad ti ovaj igrač na druge strane ćutiš. Čekaj, jednu stvar ću sam da kažem, na ovo moramo da se vratimo, samo me podsjeti. Dakle, nije ovo njemu prvi ispad bio da vređa nekoga na nacionalnoj osnovi. Dakle, imao sam Medvedevim onaj problem kad ga je vređao, ne znam... A dobro, i on je Rus, pa Cicipa, on je polurus. U principu, da, njemu je majka Ruskinja. Dakle, to je jedan problem. Filipu je isto komentarisao nešto na tu temu. Pravio je probleme... A nije on tako loš dečko, ja moram sad da ga branim. A verujem. Ali i to je takav pritisak. Tenis desi sam sa sobom i gde su očekivanja velika i on je naš... I onda izađe nekad iz tebe stvari koje stvarno ne misliš. Pa evo prvi i Džumi što kaže stvari koje apsolutno ne misli na terenu, ali to je takav... Imaš Džumija, imaš Stepaneka, imaš tako neki igrače koji... Stepanek je loš čovek. Ja mu ne bi uzao sladoled iz ruke. Znači onda mi ovako da sladoled da mi... Ja to, kad ga je Nole uzao, meni je to bilo katastrofa. Ja mu ne bi uzao Magnum iz ruke koji volim, ona je. Znači, nema šanse. Znači, ja ga znam, ja mnogo dobro poznajem čoveka, znači, ne pričam o nekom ovlaž, mnogo dobro ga poznajem i dubinski loš. Čuo sam lepe stvari o njemu, kao da je van terena, okej. Pa šta, okej, ali šta radi na terenu? Imao puno mečeva, igrao Karlo protiv njega, tako da imam stvarno puno anegdota i priča, ali poslednje je bilo, na primjer, u Bogoti, on me ne vređao bez ikakvog, me vređao od prvog do
kraja trećeg seta mi govori mora ne, mora ne. Ali, svaki put kad je u mom ćošku. Ali to je sve na terenu. Ali ne, dobro, može je, ali on me otpro, mene, ne znam šta mene, vređa Kalo što ti lupa sr. I ja mu kažem na 4-4 treći, e, znaš, uskoro je kraj meča, vidimo se u slačionici. Dve duple i Vole koji nikad nije promašao, Kalo ga spakuje, čekao sam ga, nije se pojavio u slačionici, otišao je. A kako je on tebe vređao? Ko? On tebe, kako je vređao? Pa sta, sad sam ti rekao, govori mi morone, morone, aha, svaki poen od početka meča. Svašta. Znači, ma loš, loš je, mislim, i ko je, svaki put kad je bio u okruženju s nekim, nije mu bilo dobro ko je ove, kad je imao devojke Hingis i ova Vajdisova i to, znači da ima nešto što... Kakav kasapin ženskih karijera, ve. Pa dobro, i ove što je trenirao. I ove što je trenirao, mislim, nisu znali da hodaju ravno posle, bok. Tako da ja ne mogu da ga branim. Ima par igrača što neću da branim, a imamo stvarno sreće da od 101. je 98 vrhunskih momaka, ali vrhunskih, što je vrlo retko, jer vi znate u firmi, verovatno i u vašoj firmi, ima neki idiot budala. Uvek se nađe neki. Ali eto, sad ovdje stvarno ima malo, ali ovaj je bio među jednim. Bio ti Almagro koji se nekad znao ponašati i... Dobro, ovaj Kirgio stvarno kod da mu fali daska u glavi, da. Ali ovi ostali su vrhunski momci. Vrhunski momci. Stvarno je ono neverovatno. Torsunov je bio ovaj... Ne, da su, a, da, on ne, ja rekao sad ćeš da ga... Ne, ali on je na terenu bio ono nervozan, ono, narkan, znaš, kao mrzite, mrzite svaki i tako dalje. Ti kažeš Torsunov, car, kažem ti, 90 momaka u top 100 su carevi. Da, da, da. I stvarno super, i što je jako retko, i stvarno, to mi se jako sviđa, i stvarno zdravi momci, ono, super. Da. Coaching i Cicipas, na to smo se vratili, to je sada onako vrlo goruća priča. Ispričaj prvo to, znači Ćale sa druge strane dobacuje. Pa to je jedino, mislim, on to radi, ja mislim, namerno, zato što i kad je njegov sin na drugoj strani, on priča, što apsolutno sin ne može, ali smeta protivnik koji treba da servira, on pred samu servu, on govori. Ili pred return i tako, on non stop priča, svaki poen, na treningu non stop priča, takav je. Što i... to veriš u sudije? Od te tolerišu on svaki turnir, ma plaća, sad je ne znam koliko pratite, dobio 6000 funti je dobio na Wimbledonu, sad je u Hamburgu dobio point penalty, jel tako, na coaching. Tako, jest, tako, ima i neko odugovlačenja nešto. Ne, ne tolerišu mu, ne tolerišu mu, ali stvarno preteruje, ali s druge strane pravila moraju da se promene, mislim, to je meni budalašte. Da treba coaching, misliš. Cicipas pa je da tweetovo. Može se dozvoli, ovo što je sad na VTA je stvarno vrhunski, pošto ne smeš da ideš na on court, kad je ona na tvojoj strani igračica, ti možeš da je govoriš, kad ona prilazi, možeš da pričaš koliko hoćeš. I to je jako dobro, mislim, bar znaš zašto si plaćat. E, da. baš je Cicipas pričao o tome da treba coaching da se dozvoli u muškom tenisu i tako dalje. Zato onako navodi. Ja sam totalno za, a pošto sam u tom, kažemo, ja sam onaj alumni koč u ATP-u, znači u ne znam koliko ih ima, 50-60 i mi imamo onu uniju i držimo sastanke na treningu i onda je baš na turnirima i onda je baš bilo glasanje između trenera ko je za, ko je protiv on-court coaching, jer nema bolje stvari od on-court, to je zanimljivo i za televiziju, neka čuju svađe, neka čuju taktike, onda možeš da vidiš, meni je ekstremno zanimljivo da čuješ te stvari i 50% trenera je glasalo protiv. Znači, to znači da 50% trenera ne veruju u svoje mogućnosti da oni znaju šta da kažu. Jer ili to je neće meni da zarade trener. Platu. A. Pa neće zarade, a to je naša popularnost. Mislim, ja koliko sam imao posle i ugovore kad sam bio u tom ženskom tenisu na on court, to daje nama na popularnost isto kao trenerima. Tako. Ljudi nas onda znaju i upoznaju ovako. Ako samo na tribini snimete par puta. Pa ima prodavaca makle kod tebe koliko hoćeš. To je... Ima, ali na ATP-u ja malo. Rekao bih 1-2%, na VTA ima mnogo više, znači 25% da, možda neki vataju na emotivnoj bazi, neki ima, postoji, ali se ti obično i ne zadrže dugo. Znaš, to je sve kratkog daha. Da ti budeš i da se ustališ, onda moraš da imaš pa neke... Pa da, i onda loš imidž i gotovo. Zato da, moraš da imaš radne etike, da. Ipak mi smo putujući cirkus. Znači, mi putujemo iz grada u grad i uvek su isti ljudi, oni vide kako se ti ponašaš, kako ti radiš na terenu, koje su te navike, da li dolaziš na vreme i, mislim, sve stoji sazna i vidi, mi svi, mislim, putujemo zajedno, nema da. Tu tajni. Filip Miladinović pita gde vidimo Kecmanovića za koju godinu, može li do top 10? Pa, mislim, može, nisam voleo ovu promenu reketa što je uradio s Babulata na Dunlop, to mi je malo bilo šokantno i ja tu krivim taj malo slabiji početak ove godine, jer je
ekstremna razlika u reketu. Dunlop je krut. Krut reket, jako je tvrd. A dok je ova totalno suprotna zbablat. I to mi je onako, malo mi je bio šok. Mislim, svi koji su, 90% igrača koji su radili takve promene, nije baš to dobro prošlo. Ode na zglobna lakat. Na zglobna lakat, na sam način igre i to. Ali vidim da ulaže u svoju karijeru. Vidim da je, mislim, vidim, znam da je veliki, jer sam trenirao igrača gde su mnogo puta trenirali s njim, da je veliki radnik, super dečko. Može, definitivno može. Sada... Nalbandijan, kako ti to izgleda? Pa mislim, Nalbandijan, nema šta pričati, da, čovek je... Da, ali je čudna ta nekako... Spona. Ali su jako dobar dečko. Znaš, imaš ti neki koji su bili peti, šesti, pa su umišljeni, pa ono na početku, pa su egocentrici, ne shvataju da više nisu oni bitni. Jer mi treneri, mi smo samo tu da ugodimo igraču, da mu pomognemo, nismo mi u centru pažnje, nego su igrači i onda to bude problem neki od tih igrača. Teško da se prebaci. Naprimer, moje šta sam ja igrao, to me apsolutno ne zanima. Znači, mene samo zanima kako će moj igrač igrati i to. I onda trener mora totalno da se posveti i samo da se misli o njemu i da se sve vrti oko igrača. E, a Nalbandijana moram pohvalim, odličan dečko. Baš vrhu, super dečko i neverovatan igrač i, mislim, od najboljih backenda svih vremena i... Ne moraš Ivanu i meni to, mi smo veliki ovi poštovaci njegove tenise, tako da on je stvarno... Ozbiljni fanovi, kad da. Kad je on igra, on je njegov najbolji tenis. Ne, ali ovako je dobran, ovako je normalan. Jest, nije jest. Ono da je digno, znaš, stvarno dolazi s nam, javlja se, znaš, nije... Stvarno je dobar, kao i Goran, Ivaniše, stvarno su, mislim, neverovatni momci. Mislim, ljudi, kako god. Evo, Marko Dobrilović pita, Pero, kako ti se čini Sinner? Sigurno veliki talent, ali meni izgleda kao da nema plan B u igri, samo udara jako, pa dokle ulazi, do tada ima rezultat, kad stane, onda je raspad sistema. Ja, mislim, pričamo o vrlo mladom igraču koji je već postigao jako mnogo. Evo, mi smo sada oštri zbog nule, to sad postajemo mnogo oštri, ali de Sinner u kojim godinama došao je neverovatan uspeh. On je već sada, to je neverovatno što je uradio. Tako da... Da pričam nekom igraču koji je 20. na svetu tim godinama, loše, jako teško. On napreduje stalno, stalno defanzivom mu je sve bolja, jako slabo se kretao na početku, ojačuje noge, radi puno na sebi, tako da definitivno on ima još gomilu stvari da popravi igra, ali zamisto imaš gomilu stvari, a 20 se na svetu. Ali može, vidi se da ima prostora može, da može, pa može, zato što hoće, zato što je radnik i ćuti i radi. Znači, ja njega svaki put, njega drži ovaj kondicionalni trener 3 sata tamo na patosu i on ništa reč ne kaže. Tako da... Ima dobro trenera, ima dobro ekipu. Ima neverovatnu ekipu i, mislim, Strava je mali. Italijani su se podigli neverovatno. Neverovatno. Bili su, znaš, u downu. Baš su bili u dubiozi. U dubiozi, da. Ovaj... Pa preuzeli su organizacije. Torino sada, da. Pa ne to, nego, znači, predsednik ATP je Italijan, izvršni direktor je Italijan, direktor, predsednik ITF-a je bio Italijan, ali sada više nije. A ti opet gledaš statistički, a znaš zašto se ovo sve desilo? Sad opet ja ispadnem da palamudim. Ali oni imaju 25 challengera, 30 challengera u godinu. Pa to mi ti pričam, o lobiju. Ha. O lobiju koji imaju sad u svetskom tenisu. I imaju svake nelje futures, svake nelje challenger, pa naravno da će izaći igrači naš... Jer jako su male razlike, mi nismo ni svesni, između 600. Igrača i 200. To je 1% razlika. Ali ti ako svake nelje treniraš sa 200. Igraš proti njega, pa i ti automatski postaješ, veruješ i tako to ide. Gura se jedan drugi i onda to su zbog broja turnira i jako dobro taktike saveza da organizuje što ovde mora da se promeni. Nemoguće da imamo ovakve igrače, da imamo 5-6 futures i da nemamo sad je okej, okay, sad je ove godine krenulo sa Challengerom i ovim ATP-ima, to je super na Noletovu organizaciju, ali mora to da se ima. Francuski savez, mnogo ulažu u tenis i jaki su kod crna zemlja. Ali ne možemo se poredimo s njima, oni imaju Grand Slam da imaju 300 miliona. Ne da se poredimo, ali ti njih znaš organizaciju, da, pa im, rade, oni imaju 300 rade. Miliona net zarade samo od jednog turnira. I onda je lako imati dobru organizaciju. Znači onda oni, nema ni jedno selo u Francuskoj da nema salu. Znači, ne teniski teren, nego salu. Oni su to uložili da apsolutno svako malo mesto i razvili su, znači, nije centralizovan, ko što je u Srbiji, što je mislim, za vas, za tvog sina super, vi ste u Beogradu, ali ekstremno je centralizovano. 80% turnira se igra samo u Beogradu i... Jeste, znaš kakve su cene u Beogradu, znaš kakve su unutrašnjice, znaš, naravno. A pa baš za... Ne razumem sad... Pa hoću ti kažem da u Kruševcu je 70 dinara sat tenisa leti. A ovde je 500, znaš.
Ima pa zato onda nek treba da ima i Kruševac. Ne, ne kažem da ne treba. Teniske turnire i treba i to. Samo da postoji tu neka velika razlika, znaš. Ali ovde ljudi mnogo više zarađuju nego u Kruševcu. Ma dobro, naravno. Sad već krećemo na političke teme. Ne, okej, volimo mi tako da odemo. Dobro. Nije uopšte problem. Ali hoću kažem, mnogo je centralizovano i mora savez, ovo moram da kažem, apsolutno, a to nije veliko ulaganje, ovo je ulaganje smešno što ću ja reći, što će napraviti ekstremnu razliku. Mora da ima Subotica, jednu salu za teren Novi Sad, Niš, Kragujevac, možda i Čačak, da imaju po jednu salu ili jedan balon, gde će najbolje rangirani s tog mesta moći treniraju besplatno, jer zimi ekstremno je skup tenis, znači zimi je termin u Novom Sadu u dobrim salom po 13-14 eura, što prosečna porodica ne može da priušti u Srbiji, to apsolutno mora odmah se podhitno promeni, to je smešno ulaganje što ja kažem, čak i za naše uslove, to je ulaganje saveza 150.000 eura, ali mora. Ok, ovde mogu u Novak, šta će neko iz Subotice, Novak, šta da dolazi u Beograd na trening i da putuje. Znači, to mora podhitno da se uradi, to je... To je moralo, Pero, da se uradi odavno. Znači, moralo odavno, ali ajde, sad može, ali to stvarno moraju ljudi malo da otvore i da rade svoj posao i da... Jer to je... Nije sad ja, znaš, da ugovoram, ja im dajem čista rešenja koje da se uradi, koje će promene mnogo. Znači, ti, vaše dete, ako treba da igra 3 sata dnevno zimi, to je samo na salu plaćate 35-40 eura ako ima individualne treninge, što je neizvodljivo. I moraju ti najbolji da se daju kriterijum i 10 najboljih iz toga. Nemamo nacionalni centar, nemamo. Mislim, ovo Novak, šta je napravio ovaj zim, moram da pohvalim, ovo je neverovatno. Sad nije ja da mu titram i da, to... Da, to je Novak uradio, a to mora savez da uradi. Znači, mora savez nema neko novaca... Da uradi... Kako? Pa nema novaca sada... Ne, mislim, ja... Dobro, jesu budžeti ograničeni, ali... Ne zaslužuju ošte da ih branim, neću ošte da ih branim. Ali hoću kažem, ovo što je Novak napravio ove zime, opet skačem s teme, neverovato. Ne znam da li znaju slušaoci to da su svi igrači iz Srbije imali besplatne treninge, besplatne loptice, besplatne fizije, čak iz okoline Hrvati, Bosanci, čak je bio Tunižani, Žaziri, da li bio pospišen? Mislim, Aljašta je bio... A on je bio dva dana, on je došao dva dana. Da. Ali, hoću kažem, nevjerovatno stvar je napravio, ali mora ovo podhitno se uradi. Kako savezi u regionu? Savezi u regionu, u Bosni, ne znam, nisam bio u... Ja, pošto sam trenirao kao, bio sam često u Zagrebu, ali opet to je glavni grad. I tamo su imali igrači besplatne termine. Nije to idealno, i dalje to loši uslovi, loša sala bila, ali nisu morali igrači da plaćaju. Tako da, ali eto, ja kažem, ne treba sada da grade neke sale, ma neki balon stave, samo da deca mogu da besplatno trenire. I to će, i onda ćemo imati mnogo više Kecmanovića i to, jer stvarno imamo potencijal, sve imamo da, naša glava je baš napravljena za tenis, imamo tu drskost i baš smo za ovaj sport. I tu nas priča opet dovodi do Umaga. Šta imaš zanimljivo da nam kažeš o tom turniru? od lepših turnira najbolja hrana, mislim, neverovatan turnir, neverovatan. Ja, pošto sam trenirao da Kala, koliko, 7 godina ili koliko ukupno, samo smo jednom ili dva put bili u Umagu, jer je to ista nedelja Newporta, a Newport nam je suđen finale. Bar finale ili titulo, tako da zbog toga... Imaju, taj kalendar, E pa to... Teli smo i oni, ja sad odemo malo, ali nažalost isprečili su se neki problemi, ali biće vremena. Neće Umag da pobegne nigde. Dobro, ništa, ajde da polako završamo onda s ovim ovako lepim temama. Ajde daj neku anegdoticu sad, ne moram baš iz Umaga, ali daj neko ovako što ti pada prvo što ti skače. Pa prvo što mi pada, aha, a to je, viš, ja ne volim o svojim igračkim, ali to je dok sam igrao. Znaš, Erik Butorak, on je igrao finale, on je, znaš kako on ušao u tenis, zahvaljujući meni, on je igrao treću diviziju u Americi, znači polu ribolovac bio. I onda smo mi igrali neki turnir za pare i ja sam vidio da dečko, mislim, nema uopšte, ne znam, da igra osnovnu liniju, ali da ima taj servis slice, ima jako dobre voleje. I uglavnom mi to odigramo. Sad ja moram da skratim tu priču. Ovo je priča od 15 minuta, je. Onda će ti šta... Priča. Ajde da pričam. I uglavnom igrali jedan protiv drugog, završi se taj meč,
tu ga ja dobijem, ja mu kažem, znaš, sledeće nedelje ima Futures 15 plus H u Parizu, ajmo da odigramo to. Kažem, da ja sam, ja igram tu, ovaj, tenis iz zadovoljstva, nemaš, ja ne mogu da igram s profesionalcima. Ja kažem, ti sve imaš, dečko, imaš tu seru, ja ću ti reći šta da igraš, ima da i deramo. I prvo kolo mi dobijemo neke 500-te dvojicu, on u suzama na parkingu zove tatu, roditelje, uzove prvi ATP poen, jer tad se dobio poen posle prvog kola. Drugo kolo treba da igramo protiv Amerikanaca, dvojica su 200-ti i on ono gleda, s ovima nemamo šanse. I ja ga ovako odveo za rukav, rekao, čekaj da se ja bojim ovih Amerikanaca, ja ih sam mogu pobediti, igram tri put bolje od njih, osvojim liniju. Da skratim priču, osvojimo taj turnir, osvojimo sledeći, osvojimo pet futuresa i nađemo se, ne znam, na 350. mestu, bez rankinga, obojica, znači nama, ja, to je nam bio početak, 350. i sada ja upadnem u Portugalu na jedan satelit i ode i on sa mnom da igramo dubl. Uglavnom na satelitima je bilo da se ulazi u satelit, u dubl, samo sa single rankingom, ne sa dubl, znaš. Ne upadnemo ni u jedan. Znači, on je došao u Portugal za ništa, vraćamo se iz Portugala, sledeće nedelje kao dećemo, ovaj, Petre, rekao, idemo u Češku i on kaže, ok, on me samo pratio, on ništa nije, on me samo pratio, išao za sobom i trenirao, ja sam ga bukvalno učio tenisu. I onda smo otišli u Češku i ja sam, to vreme nisam imao srpski pasoš, bili su ti problemi, bila bombardovanja, ja nisam mogao da ga obnovim, nisam ovde vojsku bio završio. Uglavnom, bio sam bez pasoša, imao sam samo carte séjour, Francusku, gde sam mogao da putujem u zemljama Šengena. I mi dolazimo na granicu Češke, on tu i ja vadim, on kaže pasoš, ja mu pokažem, dojmo, kaže se čurom, on kaže, šta je ovo, Češka nije Schengen, ja nisam imam pojma. I ono, kao šta ćemo, sutra dan počinje turnir i ništa, ovaj nas pošalje nazad. I ja kažem Eriku, ma da, idemo na drugu granicu, ja ću se sakriti negde ispod ćebeta ili ću otići u gepek, da moramo da idemo na turnir, ne možemo ovo da propustimo, nisi igru tamo. On krenuo ono da histeriše, neću u zatvor da idem zbog tebe, naš, pusti me. Ja kažem, daj, sakriću se, naš. I uglavnom mi prođemo, pokušamo drugu. On rekao, nema sakrivanja, pokušat ćemo drugu, opet nas pošalju. Nazad, i ja na treću, rekao, sad me pusti, ja stavim 200 eura u pasoš i dam ovom na granici, ovaj nas pusti, još nam uzme jedan reket. Ali ovaj, rekao, nema šanse, zami za Amerikanca da ti potplaćuješ ovog carinika na granici da te pusti u zemlju. On je rekao, ne, njemu je to bio šok. I eto, to je zanimljivih priča. Uglavnom, kad sam se vraćao iz Češke, kad sam izlazio sa te turneje, i to je velika granica, padnem na istok. Ovo što mi je progledao, pazi što sam ga potplatio. A, taj 200. Kaže, taj 200. A gde je sada? A gde je sada? Sad nadam. Ali 400 burazeru. A da, sad sam ja malo isekao tu priču, jer stvarno je duga, ali da, o njemu je bio to šok. To je više Eriku bio šok. On je dan sad, danas kad se vidi. Ali on je trener sad isto. Ne, tako. On je asistent, tournament direktor od US Opena. Aha. Da, znam da ga nešto više. I da, nego kažemo slušalcima, on je posle bio možda i 12. ili 15. tenisar sveta, znači došao od riboloca do 15. tenisera sveta u kratkom vremenu, jer on je ostao godinu i po dana kod mene kući u Parizu i ja sam ga trenirao i on je i dan danas i pre 2-3 godine kad je igrao uvek mi donosio novac da se zahvali bilo šta da napravi, da mi zahvali, ja kažem, on nikad nije ni sanjao da bude profesionalni igrač, a kamoli da igra finale Australian Opena. Znači, od Haringi i Somova do... Postoji to, a to može, takve priče mogu samo u dublu da se desi. Da, jasno. U singlu, da budemo jasni, to je... Nisam ja čudotvorac, ne mućkam ništa, ne izmišljam ništa o tenisu, ali u dublu može. Dobro, Pero, hvala ti. Imaš ti još nešto za kraj da dodaš ili... Imam, da, naravno, subscribe, zvonce, zapratite društvene mreže, YouTube kanal Wish & Go, Instagram Wish & Go Show, dakle, eto, znate šta treba da radite. To moramo, to je oficijalno onako. Sad ću mi da doručkamo, si gladan, Pero, daj vidimo kako je nam pizza došla danas. Može. Mi, on bi još onog magičnog pitka od premisije. Da. U da. Ja ovaj. Osmo se zagrali. Dobro da nismo ovaj. Dobar čaj bio, ja. Dobar čaj, da. Mi na kraju uvek nekoga pozdravimo ili hejtujemo, kako god. Ja moram da priznam da sam ovih dana prethodni toliko nešto emotivan, toliko
hejtom i toliko volim, što da, ne znam prosto šta da odaberam. Udarila se emocija. Pa ne, da, mislim, toliko se stvari dešava da to nije normalno više, stvarno, mislim, ne znam, ono, bukvalno otvoriš da čitaš i to su takve vesti, to su takve stvari i one koje te spuste, one koje te greju, znaš, da ne znam, onda je potpuno ludo vreme došlo, majke mi. Ništa, ja... Ajde ti. Ja ću da hejtujem Telekom i 600 miliona i svi vi koji znate o čemu se radi, zapravo znate svi, oni koji ne znaju, samo se prave blesavi, samo mogu da kažem polako. Polako, sve će da dođe na svoje. Dobra poenta. I sada je meni onako posle tebe teže malo. Ja sam isto dosta razmišljao šta da kažem, ali ja ću da pozdravim Karaburmu. Dobro. Pobedili su. I treba. Pobedili su na kraju, da. Ima još tu. Ima još, hvala Bogu, ali ova prva je bila pobeda. Da. I sad sam ja skroz banalan. Ja samo pozdravim sve sportiste i sve ljubitelje tenisa i ljude koji vole zdrav život. Tako je, to je pravi političar, to je to. Hvala ti puno, majstore, mnogo sreće sa... Ajde da pozovemo ljude na... Ne može se dođe, šteta. Nije im se isplatilo da montiraju tribine i to jer VTA ima stvarno ekstremno striktna pravila i to što se tiče COVID-a, tako da im se nije isplatilo. Dobro. Mnogo sreće tebi i Andreji, on je sjajan lik, veliki, veliki laf, drugarčina. Lavčina. Ja, lavčina velika, tako da, ajde, možda bi mogo da me pošliš sa pekarom sledeće ponedeljka, na primjer. Što da ne? Pa, nadam se. Onda smo rešili to. Okay. Ćao, prijetno, hvala vam. Pozdrav.